Kamerman može ovamo malo da priđe. Znači u čemu je trik? Trik je da pratimo ovaj kanap. Mi smo sada na trećem redu, ukupno ide 8 redova. Znači pratimo ovaj kanap. On je tik uz ivicu bloka. Da kažem par reči, dakle svaki blok ima lice i ima naličje. Ako kamerman može samo da snimi ovde ovaj što smo zidali. Dakle, ja sam okretao svuda ovo lice i onda to izgleda lepše vedem. Znači, kada se ozida, izgleda će lepše. Znači, vidimo da su sve ove fugne su dosta čiste, dosta jednake. Blok ovaj nije sav jednak. Znači, vidimo, recimo, da negde ovde se pojavljuje. Možda to su nijanse, ne znam da se uopšte vidi na kameri. Sve svemu, ovo je dobro. Sad ćemo da malo zidamo. Da vidite kako ja to radim. Znači, ja na svaki blok... Mi zidamo bedem znači na 19. Mi na svaki blok znači stavimo ovako ove dve, stavim ga vamo, poravnam na kanap. Super. Evo ga malo maltera. Znači kod maltera, dobar dan. Gde si, druže? Pa šta radiš? Znači, malo mi ovo nije na ruku da zidam s druge strane, na vamo bilo bi mi možda malo više na ruku, ali... I idemo. Odmah da kažem da će se ovaj bedem i malterisati, tako da ja se tu sad ne trudim nešto previše da lickam fugne. Da go zidam, onako, da ozidam. Čekaj. Nema zezanja. Evo ga, završni. Taman. Sad ću nešto da vam pokažem. Znači, šta je trik? Mi sada ovde imamo tri reda. Jel' tako? Imamo tri reda. I mi uvek kada zidamo, uvek idemo... ponavljamo red. U stvari, znači ako sam prvi red dozidao sa celim blokom, onda i treći red mora se završiti sa celim blokom. Zašto to kažem? Dakle, ako ove fugne bih ja recimo proširio na trećem redu, onda bi mi ovaj blok izašao više vam. Ako bi ih suzio, onda bi mi ovde ostalo parče. Što znači da sada svaki naredni red koji budem zidao će se ponavljati. Što znači da ovaj četvrti red će se završiti sa ovom polovinom ovde.
a onda opet peti red ide sa cijelim blokom. Znači počinje sa cijelim, završava sa cijelim. Ovako treba zidati, ovo je jako bitno, ispratiti debljinu fugne, uvek da bude isto. Ja namjerno inače stavljam malo više ovog maltera, ali to su ipak blok sa rupama i želim da taj malter uđe, da ga uvati. Ovo je cementni malter, u stvari zidan se produženi sa 1,5 cementa. Tako da, evo, idemo, napredujemo, malo po malo.
slobodno snima, snima i 2 minuta. Uradi smo ovaj bedem, a ono što nam je ostalo jeste da nalijemo ove stubove betonom i isto tako gore će ići betonski venac 15 cm debljine i na to će doći ona kapa betonska, ali to će biti posle montaža. Sve u svemu dobar posao. Uzidali smo 560 blokova danas za manje od jednog radnog dana. U 12 sati mi se majstor sale pridružio, pa smo onda zajedno završili. Sve u svemu dobar posao, veoma sam zadovoljan. Idemo dalje, sutra je novi radni dan. Puno vas pozdravljam i vidimo se u nekom novom videu.